Znači, želite da vam pokažem moju školu? Naravno, bit će mi zadovoljstvo. Izvolite. Idemo. Lepo ste videli štrajk, ali u mojoj školi je uvek kao u košnici, svi nešto rade. E, izvolite, princes Krofne. Znam jednu novu reč, entuzijazam. Ona važi za sve nastavnike u mojoj školi. Entuzijazam? Pa to je kada mnogo voliš svoj posao, ali te ne plaćaju. Moja učiteljica kaže da je za nju najveća nagrada što je volimo i poštujemo. I kaže da je i najveći genije nekada imao svog učitelja. Svi kažu da živimo u teškom vremenu, a moja mama kaže da u ovom ludilu trebamo naći neka ostrvca smisla. Idemo, pokazat ću vam ih. Hajde malo da zavirimo učionice. Naši najomiljeniji džaci, prvaci. Čekali koji sad ima 17. Je jednako. X je jednako. 7 minus 5 je 2. I jedinicu prepisujemo ovde. To je 12. Sad provera. Sveti Sava bi bio ponosan na vas. Sve svetske agencije objavljuju da je Nina zaljubljena u Luku. E, nisam! Školski policajac. Zdravo, devojčice. Kakve su to medalje? Ja sam osvojila drugo mesto na takmičenju gimnastike. Ja sam osvojila prvo mesto na likovnom konkursu podvodne svete oko deteta. Nagrađene karikature na konkursu Mali Pjer. Thank you.
A ovo karikature sam ja nacrtala. Ja sam Pavle, a ovo karikature sam ja nacrtala. Ja sam Anđelija, a ovo su moji drugari Milana, Miloš, Mina. Mi smo bili najbolji na prvoj čitalačkoj olimpijadi. Teško drugu bez druga i slavuju bez luga. Ja sam Milica Zdejković. Ja sam Vlada Đurđević. Mi smo osvojili treće mesto na okružnom takmičenju iz matematike. Matematika je azbuka koju mi je Bog napisao univerzum. Da li znate šta je kengur? Ne mislim na životinju iz daleke Australije, već na naše najmlađe takmičare iz matematike. Ja sam Tadija. Ja sam Luka. A ovo su naši drugari matematičari. Misliše. Stvarno su se duboko zamislili. Ja sam Nikola Punoševac i bio sam prvo mesto na okružnom takmičenju iz matematike. Ja sam Ilija Ivanović i bio sam treće mesto na okružnom takmičenju iz matematike. Četvrta četiri ima najbolje matematičare. Tu su i... Ilija Mutavžić i Pavle Filipović. Ja sam Filip Farkaš i... Nisam se takmičio iz matematike. Pesma o Ljutku, Dragan Lukić. Ljutku Ljutina na nosu sedi, pa ga češe, čika, jedi, zrji, bruj, pleše. Ljutko crveni, Ljutko bledi, pesnice steže, zubima reše. Sad neka mama i tata beže, sad neka i svi drugovi beže, i pas i mačak na pragu što leše. E, sada vam je jasno iz čega sam bio najbolji. Dobar dan, imamo goste. Možemo li snimiti prilog o našoj školi? Naravno. Hvala. Da bih ja bio direktor. Šalim se, idemo dalje. Čuo sam da se ovde računaju plate za naše nastavnike. Tako je. Kako je divan i dragocen posao koji nastavnici obavljaju. Koliko divnih učenika je prošlo kroz ovu školu. Matematičari, slikari, umetnici, recitatori, nestašci, glasni, tihi, nemirni, ali zajedničko im je to da vole ovu školu. A sada ću vas upoznati sa matematičarima koji rade još teže zadatke. Ovi zadaci deluju komplikovano. Ja sam Jovana Bežić. Ja sam Srahin Jarsić. Ja sam Ivana Jovanović.
Ja sam Mina Miletić. Ja sam Mijana Petrović. Ja sam Saša Sara. Mi se takmičimo iz matematike. Ej, nadiraj moje krugove. Mislim, nadiraj moje drugove. Imam čast da vas upoznam sa Andrejem Petrovićem. On se plasirao na republičko takmičenje iz matematike. Da li ti je bilo teško? Ne. Mada mi je lakše da prođem na Balkanijadu nego da odgovaram na ovo tvoje pitanje pred kamerom. Ja sam Matija Peković, ja Ja sam Marija Zeković, idem na takmičenje iz Zemljskog. U našoj školi ima mnogo dobrih đaka, ali je samo jedan najbolji, Marija Zdejković. Wow! Zov divine u srcu škole. Da bi se postigao uspeh na opštinskom takmičenju iz književnosti. Pa ovo je samo delić. Vrediš onoliko koliko si knjiga pročitao. Kamera nam ide! Hvala, sedite. Hvala. Deco, jeste vi dobro? Sve mangup do mangupa. Ajde, ajde ljudi, da probamo za nam škole, ajde. Ajde, e. Niko ne mora da zna da nismo normalni. Niko ne mora da zna da smo poludeli. Stvarno nije toga, zato smo se rodili. Ajde, pojačaj, neka čuje se u Svake godine pravimo dobre predstave za fešt. Sećate se Malog princa? Predstavu žene srpskih srednjovekovnih vladara. Molim te.
nešto muči, naravno možeš se obratiti našem školskom psihologu Emily. O, zdravo Pavle, kako si? Dobro sam. Ja sam Filip Arsenović i ovo je avion koji sam pobedio na okružnom takmičenju. Ja sam Helena, osvojila sam 3. mesto na opštinskom takmičenju iz recitovanja. Oni važe za najnemirnije odeljenje u školi, ali na časovima književnosti su mirniji jer vole da čitaju. Dušić je vama autobiografija. Odlu mi žanu vrata. Moj dek je bio fešan. Ja sam Mihajlo. Ja sam Miloš. Ja sam Lazar i mi se takmičimo iz geografije. Pitam se kako se kaže, viši ili višnji. Znam ko zna odgovor. Kaže se donesen, a ne donešen. Kaže se ja bih, a ne ja bi. Kaže se plačući, a ne plakajući. Mi smo učenici 7. razreda. I znamo odgovore na sve jezičke nedoumice. Slobodno nas pitajte. Volja, sad dalje u nuk. Sad je, ide. Dobar dan. Dobar dan. Sliki te nas. Ja bi. Ja bi. Ja bi. Doktor. Super dan. Ja sam ustala. Dobar dan. Sad će li nam pa što ste ustala? Znaš ti koji su to neprilazni glagoli? Ali su glagoli čije rade ne prolazi na neki predmet ili ne slišamo. Dobro. Ja sam Tara. Ja sam Božidar. Ja sam Jovan. Ja sam Valentina. Ja sam Teodora. Ja sam Andrea. Ja sam Dejan, a ovo su moji takmičari, budući hemičari. Eureka! Deca većinu vremena provode u školi, ali da vidimo šta rade van škole. Ja sam Stefan Popolić, imao sam glavnu ulogu u predstavi Novak Đoković and His Dream Team koju je organizovala škola BBC u kojoj ja idem već 8 godina. Aj, slik! Igram igrice! Igram futbol. Ja spavam. Ja kažem da... Ja sam Nikola, volim da idem u igronicu, ali idem i na okružno takmičenje iz istorije. Mi volimo da učimo francuski i položili smo del. J'aime le français. Moi aussi. Znači, ideš levom obalom Sene, prođeš pored Luvra, pa oko Trijumfalne kape. I stigao sam. Evo nas ispred Eiffelove kule. Nema veze što je kiša. U školi je uvek veselo. Ima jedno ogledalo koje kad pričaš laži, ono te uzisne papaze. I svinja pita papaga kako se završi gra, gra, kako se završi gra. Gredica sastav na temu goriva i pita na... Javi se Perica i pita je, ajde ti mi Perica u školu i učiteljica ga pita, na Perica koja je prvo spava u azmuti? On kaže B, a
kaže, Verice, koje je pravoslavno azbuke? On kaže, R. I on ode u ćošak i tamo je bilo osica. Nego jede osica i on kaže, A. A učiteljica kaže, bravo, Verice. Naučio si koje je pravoslavno azbuke. Kuhinjica moja mila, najviše volim to mesto. Nalazim se među najboljim sportistima u prvog i drugog razreda. Kaže da na kraju uvek treba da dođe dobar zaključak. Nisam štreber, ali mnogo volim školu. Poštujem nastavnike jer vidim koliko se oni trude oko nas. Pred nama su tolike mogućnosti i dobre ideje. Hajde da ih zajedno ostvarimo. Opet.
Priscilla.